Veličanstveni hram u Dedini sagrađen je pre 20 godina, a prema rečima nadležnog paroha, sveštenika Ivana Matića, saradnja sa meštanima, naročito mladima, koji se ovde i venčavaju i krštavaju, je odlična, a u toku su i radovi na uređenju crkvene porte. Bogu hvala, danas smo se okupili ovde u hramu Svetog Atanasija Velikog, gde smo se molili Gospodu Bogu na ovaj litijski dan u selu Dedina, pre svega za žitelje sela Dedina, onda potom i za sve ljude pravoslavne, za sve ljude dobre volje. Molili smo se Gospodu Bogu da nam ova godina bude bolja nego što je bila prethodna, da eto da Gospod Bog da smo iz prošle godine koja je bila u senci, eto čitave te pandemije koja je vladala, da smo izašli pametniji, bolji, da smo shvatili kuda je naše isceljenje, kuda je naš život, šta je ono što nas čuva i drži u postojanju. Dakle, šta je urađeno od godine do godine, dakle od Vaskrsa do Vaskrsa, odnosno od slave do slave, i šta planirate u narednom periodu? Bavili smo se pre svega uređenjem dvorišta. U planu nam je u nekom doglednom vremenu, ako Bog da i dobri ljudi, da uradimo fasadu na crkvi. Preka je potreba i da se sama vrata, ulazna i bočna sredi saniraju, i naravno uređenje dvorišta je uvek preko potrebno, jer tu se narod skuplja, tu nam se deca igraju, nama je milo da nam ljudi uvek dođu. Znači, ovo je jedno mesto gde se ljudi okupljaju, gde ljudi sa radošću dođu i sa radošću ode odavde. Tako da, eto, pozivamo sve ljude dobre volje, ko, kako i koliko može, da nam, eto, izađu u susret, da ovo bude još bolje, još lepše, da ostavimo budućim generacijama u nasledstvo, jer za tu našu decu živimo. Ono što je u protekloj godini bilo dobro po naše selo jeste da se rodilo puno dece. Dakle, dobili smo, uvecalo nam se stado Hristovo raste, buja, ljudi se raduju životu, što je dobro, da eto imamo i kome da ostavimo i kome da predamo i veru našu i hramove naše da budu još lepši, još puniji, još bolji i lepši. Petokupolni hram, sagrađen krajem 90. godina, omiljeno je mesto okupljanja meštana Dedine i izdvojenog odeljenja osnovne škole Branko Radičević, koji svake godine povodom slave učestvuju u radovima na uređenju crkve i porte i molitvenom saboru uz drvozapis pored parohijskog doma, koji se nalazi tik uz zvonik. U nastavku svete liturgije osveštan je slavski kolač i žito u čast patrona. Ovogodišnji kolačar je sveštenik crkve Svetog Đorđa u Zdravinju, otac Slobodan Marinković sa porodicom. Slava tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučeniko, gradovanije, iže propovje, trojica, jedino sušnaja. Saborna molitva svih učesnika Crkveno-narodnog sabora u Dedini je da ostanemo na putu Svetosavlja, molitvama Svetog Atanasija Velikog, učitelja pravoslavlja iz 4. veka, pisca simbola vere i esnavske slave zanatlija.